Pozdrav svima, dragi prijatelji. Evo, nastavljamo sa evanđeljem po Marku. Na redu je 9. poglavlje, Hristovo preobraženje, na gori preobraženja, isceljenje čoveka sa duhom nečistim, drugo, proricanje o stradanju, o kojem vam govori učenicima, borba za prvenstvo, poniženi će se uzvisiti, treba se čuvati sablazni koje inače dolaze na ovaj svet. I u ovom poglavlju imamo dosta stihova, tako da evo, krećemo sa 9. poglavljem. Sećamo se da je u prethodnom poglavlju pitao, a šta vi mislite, ko sam ja? I to je bilo u one krajeve Cezareje Filipove. I sada imamo dalji opis Hristovog penjanja sa izabranim učenicima na Horivu, to jest na Hermonu, gde je doživeo preobraženje, jer to je upravo mesto gde su pali anđeli sišli i komunicirali sa ljudima, Hermon, planina, i sada Hristos upravo bira taj prostor, to mesto gde će se otkriti na poseban način svojim učenicima, i ne samo to, i palima da im pokaže šta uskoro sledi. I tu je obavio razgovor sa Mojsijem i sa Ilijom, čini mi se, i onda je, naravno, posle toga sledilo njegovo stradanje. I reči im, zaista vam kažem, imaju neki među ovima što stoje ovde koji neće okusiti smrti dok ne vide carstvo Božje da dođe u sili. I, naravno, njegovo preobraženje na Hermonu koje se desilo je zapravo carstvo Božje koje su videli, Hrista su videli u njegovoj slavi, videli su Mojsija, videli su Iliju i to je za njih bilo šokantno što su videli. I posle 6 dana uze Hristos Petra, Jakova i Jovana, izabrane učenike, izvede ih na goru, reče o Hermonu, na visokom, goru visoku, pošto je ona 3000 i nešto metara same, i preobrazi se pred njima. Dakle, idemo jako brzo kod Marka. I haljine njegove postadoše blistave, vrlo bele kao sneg, kao što ne može belje ubeliti na zemlji. Toliko je blistava belina bila njegovih haljina, da je on zapravo, carstvo Božje je prikazano u onom prikrivenom sjaju, da je Hristos sebe njima manifestovao u svom punom sjaju, to bi bilo nešto neverovatno, oni ne bi ostali živi. I ukaze im se Ilija i Mojsije. Ilija je taj koji je život išao na nebo, Mojsije je taj koji je bio vaskrsnut, dva predstavnika živih i mrtvih vaskrsnutih, gde se razgovaraju sa Hristom. I očito su oni mogli da prepoznaju Iliju i Mojsija po tome kako su se oni, kako su izgledali i tu razgovarali sa Hristom, a i kasnije su oni razgovarali sa Hristom ko su ta dva čoveka s kojima on razgovarao. I Petar odgovarajući reče Hristu, rabaji, to jest učitelju, dobro nam je ovde biti i da načinimo 3 senice ili suhot, te kolibe, tebi jednu, Mojsiju jednu i Iliju ili jednu. Da budemo tu, jer ovo mesto, tu kada se Hristos preobrazio, to je bilo Admat Kadosh Hu, sveto mesto, jer je sam večni Bog stajao na tom prostoru i tu su bila dva znamenite ličnosti iz prošlosti, Mojsije koji je izveo narod iz, to je preko kojeg je moćni Bog izveo narod iz Egipta i koji je prošao svu onu torturu od strane Izraeljaca i naravno to je bio Ilija koji je u vreme Ahava, prokletnika i njegove žene Blesave Jezavelje, radio tamo i propovedao evanđelje i činio čuda. I oni su hteli tu da budu, jer su Mojsije je vaskrsnut, a Ilija je bio vaznet i carstvo Božje je sišlo suštinski na zemlju među njima. Jer ne zna da jaše šta govori, jer bijahu vrlo uplašeni. Jer sve to što su videli, i to je na njih ostavilo neverovatan utisak, iako su oni bili sa Hristom, iako su videli njega, ali oni, često kada bi on, recimo, to o tome smo čitali, kada je zaustavio buru, kada je uradio to i to, ko je ovaj, oni postavljaju pitanje, oni su njega više razumeli kao rabaji, kao učitelj,
ali nisu imali taj osjećaj, to razumevanje da on božansko biće. I naravno, posle tog događaja na gori preobraženja, njima je bilo potpuno jasno ko je Hristos, Hamašijah, jer Petar je kazao, ti si Hamašijah, ti si Mesija, sin Boga živoga, ali to je bilo pod nadahnućem Duha Svetoga, a ne i njegovo intelektualno saznanje. I postade oblak, te ih zakluni i dođe glas iz oblaka govoreći, ovo je sin moj ljubazni, Beni, sin moj ljubazni, njega poslušajte, onaj koji je omileo duši mojoj, njega poslušajte. I u jedan put pogledavši, nikoga ne videše, osim Hrista, sama sa sobom. I kada silažah uz gore, zapreti im da nikome ne kazuju šta su videli, dok sin čoveče ne ustane iz mrtvih. Što znači da oni o ovom događaju nisu smeli pričati do Hristovog raspeća i vaskrsenja. I reč zadržaše u sebi, pitajući jedan drugoga, šta to znači ustati iz mrtvih? Oni još uvek nisu razumeli reči Hristove da mu valjajući u Jerusalim, da će mnogo postradati i da će on vaskrsnuti. I pitahu ga govoreći, kako govore knježdanici da Ilija treba najprije da dođe, a on odgovarajući reče im, Ilija će doći najprije i uraditi sve, ali sin čoveči treba mnogo da postrada i da se ponizi kao što je pisano. I on već sada njima nagoveštava da će on stradati. Ali vam kažem da Ilija došao i učiniše s njim šta htedoše kao što je pisano za njega. Sve vreme je govorio o Jovanu Krstitelju, koji je Ilija koji treba da dođe. I došavši učenicima svojim, vide narod mnogi oko njih i književnike gde se prepiraku s njima. Narod je bio tu prisutan, književnici su tu bili koji su se svađali s njima. I odmah vide ga sav narod i uplaši se i pritičavši pozdravi ga. I upita književnike, šta se prepirete s njima? I odgovarajući jedan od naroda reče, učitelju, dovedoh tebi sina svojega u kome je demonski duh. I on je nem. I svaki put kada ga uhvati, lomi ga i penu baca i škrgući zubima i suši se. I reku učenicima tvojim da ga istaraju i ne mogaše. A on odgovarajući i reče, o rode nevjerni, dokle ću s vama biti, dokle ću vas trpeti, dovedite ga meni. Zašto učenici koji su ostali nisu mogli isterati demona iz ovog dečaka? Jakov, Jovan i Petar su otišli na goru Hermon, a ostali su ostali dole. Njihova ljubomora prema Petru, prema Jakovu i prema Jovanu je bila tolika da je njihovo srce bilo puno zlobe i oni nisu mogli da isteraju demona zato što je ljubomora bila u njima. I nažalost, ta ljubomora u hrišćanskom svetu je ogromna. Ljubomora između propovednika je ogromna. Ispunjeni su ljubomorom često jedni u odnosu na druge i to je veliki usud te službe. Kažu da, kad govorimo o toj ljubomori, koja postoji, a ona je posljedica sujete koja postoji u čoveku, da postoje tri najsujetnije službe na zemlji, a to su muzičari, oni su jako sujetni, to su lekari, oni su jako sujetni, i to su propovednici ili sveštenici koji su jako sujetni. I kada je rađeno istraživanje u Americi ko je najsujetniji, muzičari, lekari, sveštenici, propovednici, ko spada u grupu najsujetnijih, propovednici su na prvom mestu po sujeti i sujetnosti. Zašto? Zato što nečisti duhovi seju seme sujete i ljubomore u njihovom srcu, a to toliko oslabljuje propovedanje reči da je to gotovo neverovatno. I svi oni koji su puni sujete, puni ljubomore, oni ne mogu ništa da urade, nemaju nikakvu silu u sebi. I kako kaže tamo Hristos, oni su kao praporac
koji zveči kao zvono koje tandrče, ali ništa. Jednostavno, nema nikakve sile u njihovim rečima i onome što oni govore, upravo zbog ljubomore, i to vidimo ovde. Taj isti problem je postojao sa 12 učenika, koji, to jest njih 9 koliko ih je ostalo, jer Jovan, Jakov i Petar su otišli na Hermon, a oni su ostali dole i bili su jako nezadovoljni zbog toga. I zato njima kaže, o rode neverni, dokle ću s vama biti, dokle ću vas trpeti, dovedite ga k meni. I dovedoše k njemu i kada ga vide, odmah ga duh stade lomiti i padnuši na zemlju, valjaše se bacajući penu. I upita oca njegova koliko ima vremena kako mu se to dogodi, a on reče iz detinjstva. Što znači da to dete je bilo zaposednuto demonima još od rane mladosti i detinjstva. I mnogo puta baca ga u vatru, u vodu da ga pogubi, nego ako šta možeš pomozi nam, smiluj se nama. A Hristos reče, ako možeš verovati, sve je moguće onome koji veruje. Jer vera, kada je ljubomora u pitanju, slabi, i učenici više nisu imali dovoljnu veru da mogu isterati demona. A i odmah, povikavši otac, sa suzama govoreše, verujem, Bože, pomozi mojemu neverovanju. Ja verujem, ali ti pomozi da imam dovoljno vere, da ne budem nevernik, da bi se moje dete iscelilo. A Hristos, videći da se steče narod, zapreti demonu, duhu nečistome, govoreći mu, duše nemi i gluhi, ja ti zapovedam, izađi iz njega i više ne ulazi u njega. I demonski duh je napustio dete. I povikavši, izlomivši ga, to je taj krik demona koji kad izlazi, naravno nije njegov nego dete, to jer on nema telo da bi kriknuo, vrlo ga, izlomivši ga vrlo, iziđe i učini se kao mrtav, tako da mnogi govorehu umre. A Hristos, uzevši ga za ruku, podiže ga i usta. I kada uđe u kuću, pitehu ga učenici njegovi, nasamo, zašto ga mi ne mogasmo isterati napolje? Šta je to bio problem kod nas? Mada su oni znali zašto nisu mogli. I reče im, onaj se rod ničim ne može isterati do molitvom i postom. Da ste bili u molitvi i u posti, da ste se držali vere, da se niste osjećali ugroženima od Petra, Jovana i Jakova, zato što oni nisu sa vama, nego su sa mnom, vi biste to mogli učiniti. Ovaj se rod izgoni molitvom i postom. I izišavši odande, iđehu kroz Galileju i ne šćadeše da ko dozna. Jer učaše učenike svoje, govoraše im da će se sin čoveči predati u ruke ljudske i ubit će ga, pošto ga je ubiju, ustaće treći dan. On je već njima govorio o njegovom stradanju i da će ga oni pogubiti, a oni ne razumevahu reči i nisu smeli da ga upitaju zašto je to tako. I dođu u Kapernaum i kada beše u kući, zapitaše ih šta se prepirete putem među sobom. Sve vreme od Hermona oni su imali problem i oni su se svađali među sobom. A oni su ćutali jer se putem prepiraše među sobom ko je najveći. Da li je Jovan najveći, da li je Petar, da li je Jakov, da li je Juda, da li je ovaj, da li je onaj. I sedavši dozvadbane storicu i reče im, koji hoće da bude prvi, neka bude od sviju, posljednji i svima sluga. Koji hoće da bude najveći, neka služi. Jer obično se u ono vreme smatralo i danas isto tako, onaj ko je najveći, njemu svi služe, a Hristos kaže, ne, nije tako, nego ko hoće da bude prvi, neka bude od sviju posljednji i svima sluga. I uzevši dete, metnu ga među njih i zagrlivši ga, reče im, ko jedno ovakvo dete primi u ime moje, mene prima. A ko mene primi, ne prima mene, nego onoga koji me je poslao. Odgovori mu Jovan govorići, učitelju,
vidjeli smo jednoga gdje imenom tvojim izgoni demon koji ne ide za nama. I zabrani smo mu jer ne ide za nama. A Hristos reče, ne brinite mu jer nema nikoga koji bi imenom mojim čuda činio da može brzo zlo govoriti za mnom. Dakle, svako onaj ko Hristovim imenom izgoni demone, taj nikada neće zlo govoriti protiv njega. Jer ko nije protiv nas, s nama je. Svako ko nije protiv Hrista, on je na njegovoj strani. Jer ko vas napoje čašom vode u ime moje, zato što ste Hristovi, zaista vam kažem, neće mu propasti plata. Dakle, svako onaj ko da vodu nekome u ime Hristovo, neće mu propasti plata. I koji sablazni jednog od ovih malih, koji veruju u mene, bolje bi mu bilo da se obesi kamen vodenični o vratu njegovu i da se baci u duboku vodu, to jest u more. Svako onaj ko sablažnjava nekog, bolje bi mu bilo da se veže vodenični kamen i da skoči u najdublju vodu, nego da i da to učini. I ako te ruka tvoja sablažnjava od secije, bolje ti je bez ruke u život ući, nego li s obe ruke ući u pakao, u oganj večni, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te noga tvoja sablažnjava od secije, bolje ti je ući u život hromu, nego li sa dve noge da te bace u oganj koji gori za večnost, u gehenu, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. Gehena je zapravo smetlište koje je bilo na kraju Jerusalima, dolina sinova Amonovih, gde su spaljivali smeće, leševe i sve ostalo. I tu je stalno nešto gorelo. Ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga, bolje ti je s jednim okom ući u carstvo Božje, nego s dva oka da te bace u gehenu, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. Jer će se svaki ognjem posoliti i svaka će se žrtva solju posoliti, što znamo iz Starog Zaveta. Dobra je so, ali ako so bude neslana, čime će se osoliti? Imajte so u sebi i mir imajte među sobom. To jest, dobra je so, i ako se so obljutavi, čime će se osoliti? Imajte so u sebi. Drugim rečima, nemojte gajiti mržnju, ljubomoru, zavist, to zlo u sebi, jer onda nećete imati nikakav uticaj na ovaj svet. I ceo taj događaj od Hermona, isterivanja tog gluvonemog demona koji je učinio to dete da bude u problemu, koji ga je bacao tamo i ovamo, zatim razgovor sa učenicima i problemi i sablažnjavanje koje postoji, sve to zapravo je Hristov govor da učenici sve ono što njih odvaja od njega kao cara, to je ljubomora, to je zavist, to je mržnja, to je zlo oko, to je zla ruka, to je sve zlo noga, da bi oni morali to da odstrane ako žele da uđu u carstvo nebesko. To isto važi i danas za sve one koji žele da naslede carstvo nebesko, jer ljubomora je bila na nebu, Satane u odnosu na utelovljenog večnog Boga koji je bio kao Mihajlo, koji je bio kao Bog, vojvoda vojske gospodnje, i on je bio ljubomoran na njega. Zašto on može da pristupi beskonačnoj svetlosti, beskonačnom, jer on jeste beskonačan, a on ne može, on je sebe smatrao jednak sa njime. I ta ljubomora koja je počela na nebu stvorila je sav ovaj haos koji postoji danas u svetu. I ta ljubomora ne sme biti i ne može biti u srcima onih koji će ući u carstvo nebesko, pogotovo ne može biti u srcima onih koji treba da propovedaju vest i koji treba da nose vest evanđelja do najudaljenijih krajeva ovoga sveta, jer neće imati nikakvu silu to što oni govore, baš kao što se pokazalo, jer sile tame će ih nadvladati. I zato je Hristos govorio veoma, veoma oštro o tome, ako te oko sablažnjava, ako te ruka sablažnjava, ako te noga sablažnjava, ako šta god stvara sablazan, to moraš odbaciti od tebe. Bolje ti je to nego da ceo budeš bačen u jezero ognjeno i možeš biti
propovednik, možeš biti farisej, možeš biti sadukej, možeš biti visoko teološki obrazovan, možeš biti šta god, ali ako si pun ljubomore, oholosti, sebičnosti, sam ćeš izgoreti na to smetlište Gehinom gde se spaljuje smeće, bit ćeš smeće. I upravo se taj termin koristi tamo, Gehena je zapravo dolina sinova Amonovih, to je bilo smetlište onoga vremena, kao što Beograd ima svoje smetlište u Vinči, gde bacaju svo to smeće, gde vazna nešto gori, nešto se puši, mada oni pokušavaju to da ugase, ali to teško ide. Tako je i bilo onda, spaljivali su lešere tamo i sve ostalo, i kaže da će svi oni koji tako žive sa tom zavišću, sa tom mržnjom, da su oni obični leševi koji će završiti tamo gde crvi raspadaju, jedu lešine, gde su vazda nešto puši, vazda nešto gori. Tu ne govori Hristos o večnom ognju gde će ljudi u paklu da se večno muče, nego im pokazuje sliku šta se dešava sa onim što nema nikakvu vrednost, što je bezvredno i što se mora baciti tamo da bi bilo spaljeno i uništeno. Naravno, to što se jednom spali, ono je spaljeno pa ga više nema, a ne znači da se ono stvara i spaljuje svu večnost, to je ono što Sotona hoće da kaže i to je njegova laž koju on propoveda i propagira u ovome svetu. Veliki nas, silni stvoritelju, slava tebi, moć i čast, zato što si otkrio tvoje carstvo nebesko na Hermonu, zato što si se otkrio kao moćni, večni, samopostojići. Hvala ti za Iliju, njegovu vernost, i za Mojsija. Blagoslovi nas da budemo kao Ilija, kao Mojsije, da ti budemo verni, poslušni, predani i odani, i da nikakva ljubomora ne bude u našem srcu, i da nikada ne postavljamo pitanje ko je veći između nas, nego da se pouzdamo u tebe, u tvoju reč, tvoju istinu, a tebi sva zahvalnost, sila, moć, čast neka na ljubavi, milosti, dobroti, na daru spasenja u ljubljenome do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.